ovom odnosu muškarac. Ti muškarac, ti si veća žena nego ja. Majo, dobar dan. Dobar dan, Miljana, tebi. Dobrodošla. Dobar dan, dragim gledalcima. Bolje te našla. Šta misliš, zbog čega se nije pojavio tvoj dečko, kako bi ti rekla, s obzirom da je Uroš otišao iz radija, da ne bi on bio alibi, da ne bi on bio izgovor, zbog čega se Stanislav nije pojavio, zbog čega se nije pojavio da prodiskutujemo malo o gorećim temama, da mu postavim par pitanja? Pa ne znam, verovatno, ajde da kažem, mislio je da će biti mali Uroš tu. To je moje mišljenje, stvarno ne znam, nisam ga pitala, ili zbog nekih stvari koje se njemu potenciraju, poznači. A njemu to, da kažem, ne odgovara, tako da verujem da je to razlog. Pa ako mu ne odgovara, logično je da dođe da rešimo. Pa znam, ali to nije problem za mene. Problem postoji. Ja sam došla tebe da ispoštujem tvoju emisiju, a sad to je već... Naravno, pobrige svega gledalce, velikog šefa, šeficu, produkciju. Kako si, Majo? Pa danas sam malo bolje, ovih par dana sam bila malo turbulentno, onako tenzično, ali sad je već okej situacija. U kakvim si odnosima sa Stanislavom? Pa u normalnim, super odnosima. Da. Dobar si u duši, ali... reci mi, Majo, šta misliš, šta se zbiva između Mione i Stanislava? Da li i ti primećuješ poglede? Da li ti primećuješ cupkanje nogu? Da li ti primećuješ sinoć kada je pričao o baki? Koliko puta se preznojio o Mioninoj baki? E, pa moram da ti kažem da... On je meni stvarno jasan, nema tu šta, to je već nešto sve što je ispričano. Sad, naravno, ljudi imaju pravo da tumače to na način na koji oni misle, ali meni je on tu jasan kao da, ne sumnjam ja tu uopšte u njega. Naravno... Misliš da emocije ne postoje? Ne. Sigurna si? Sigurna sam, samo sam, eto, taj dan bila ja malo nervozna. Mislim, ceo dan sam ja pričala, držala me ta nervoza, već jedno 2-3 dana, ali evo sad je popustilo i stvarno ne daje on meni povoda da bih ja sumnjala u te neke stvari. Maja, sad nisi iskrena. Zvali smo te u zadruzi Dva Maja istina i ta istina te je dovela do petog mesta, bila si petoplasirana. Skrivaš nešto u sebi, nisi dobro, Majo, već danima. Vidiš i ti neke stvari koje vidim i ja, baš smo diskutovali o tome. Kako sluša kada mi ona priča? Zar ti misliš da ako neko nekoga ne interesuje, u ovom slučaju Stanislava Miona, šta ima da čuli uši, da gleda, da sluša? Objasni. Znaš kako, ja nisam bila dobro isključivo zbog tih nekih stvari za Uskrs što su stigle, ne računam naravno svoje, jer je meni stigla naravno i podrška i samo reči hvale od strane moje tak porodice. Tako je ispoštovala Stanislava. Da, pa dobro, mislim, to je uopšte poznato od njega, on je sam takav i podržava mene u svemu. Naravno, kada vidi da je nešto normalno i dobro, ali naravno, samim tim što sam pokazala svoju reakciju, znači da mi nije bilo sve jedno, što je normalno. Znaš, niko ne voli kada ga neko kritikuje za neke stvari za koje uopšte nije kriv. Majo, da li si se iskreno zaljubila ili više sada radi sujeta i ego da mu pokažeš ko si ti, jer ja smatram da si ti tipovana od strane njega, zato što si najlepša u kući, najizgodnija i da si mu odličan potencijal mogući način za teranje i natamljeni. Pa vidi, on je bio jasno tu kao dan kada je došao. Mislim, to već stvarno negdje ispričano sve, ali nije on meni dao ni jedan povod, mi smo tek posle koliko 2. aprila ušli u vezu, znači nije on dao ni jedan povod da postoji bilo šta dalje u vezi Mione. Tu je meni on jasan kao dan. A da li, izvini što te prekidam, da li posle čestitke daje povoda, s obzirom da se naprasno je počeo opet da se druži sa Lepim Mićom, koji je tebe i u ovoj sezoni, on kaže ne znam što je bilo u prethodnim sezonama, napadao, bio je hejter vašeg odnosa, a znamo odlično da Mića podržava Stanislava i Mionu. Kako komentariš novonastalu situaciju od čestitke, njegove drastične promjene raspoloženja i ponovno druženje sa Lepim Mićem? E, sad ću ti reći, vidi. I Mića će biti gost, pa ćemo diskutovati. Što se tiče čestitke, normalno je da ga je to poljuljalo i normalno je da nije prijatno. Kome bi bilo prijatno da mu tako nešto stigne? To je meni potpuno razumljivo, ali nije mi normalno sad, ok, neke stvari se prekinu, šta sad idemo dalje? Znači, nema tu više mesta za nekom nervozom i ostalim stvarima dok se, ajde, tih par dana ne iskulira cijela priča. Ali što se tiče Miće, ja nisam rekla da meni sve to bilo kako komunikacija i to. Ja sam rekla da meni nije normalno druženje i neka dublja priča s obzirom da eto, relacija je takva kakva jeste na kraju krajeva. Da li misliš da je to neki vid nepoštovanja prema tebi? Pa
vidi, ja nisam ničija... Budi iskreno, Maja. Nisam ničija mama da ja nekome mogu da određam ko će sa kim da priča, ko će sa kim da se druži, kao što ne bih dozvolila... Ni... Da li ti prije druženja sa Mićom Stanislavova? Ne druže se oni, oni samo imaju normalnu komunikaciju. Ja sam taj dan bila nervozna i onda sam mislila... Da li ti prije normalna komunikacija sa Mićom? Normalna ne, ali sad da je to neko pričanje o meni i tim nekim stvarima normalno, da bi mi smetalo, ali ne vidim, ako ja nisam... Ali Majo, da se prisjetimo, on je nagla prekinula i od čestitke, od kako mu je stigla čestitka, on je ponovo počeo da komunicira sa Mićom. Vidi, sad ću ti reći nešto. Ja... A znamo da je Mića za ljubav njega i Mione. O to mene ne zanima, ovdje svako može da bude i vidi. Za što god hoće, ako smo mi svesni, ako smo mi iskreni jedno prema drugom, tu ne može da dođe ne znam ko, to će potrajati. Znači, nije to ništa sporno. On je rekao juče da ne sedi s Mićom, nego priča. Pa da. Stoji. Ja sam taj dan bila jako nervozna i sve me je to onako negdje stiglo i onda sam pola sata čekala, znači videla sam da se nešto dešava. E, onda sam na kontu toga, tog razgovora u papu pitala o čemu se radi, ali vidi, Ne mislim sad tu da, ne, on je dovoljno, kako ti kažem, i stabilan, da bi njemu neko mogao da nametne svoje mišljenje ili ostalo. S obzirom, vidjela sam koliko je stabilan, izvini što te prekidam, 36 godina ima, u redu, poštuje svoju porodicu. On je odlično znao s kim ulazi u vezu. Ja sam pitala Mionu, ona mi je odgovorila da su on i ona gledali reality. On je odlično znao ko je Maja Marinković, s kim gubi vreme, s kim ulazi u odnos, kakva si ti, kakve su tvoje veze bile kao i moje, ne daj Bože, u ovom odnosu si normalna, naravno, mogao je da prekine taj žestok, ajde možemo reći slobodno, seksualni odnos, ali zbog čega? Promene raspoloženja, više te ne gleda na način na koji te gledao, više te ne mazi na način na koji te mazio, više on je on, mnogo se promenio. Mnogo si se to... Da, mnogo se promenio od čestitke. U redu, poštuje svoju porodicu. Neće da ima seksualne odnose jer to njegovih čerke smeta. A čemu takvi nagli preokret prema tebi, druženja sa Mićom, sve to sumnjivo i ta sumnjičavost dovodi mene u situaciju kao i gledoce da mislimo da i dalje postoje emocije prema Mioni. Pa vidi... Koje ne želi da ispunje. Nastavljamo da pričamo, nebitno. Da se čuje dalje. Što se odnosa tiče, ne znam da li se čujemo. Režija. E, što se tiče odnosa, meni je to potpuno normalno da se to prekine iz razloga koji je spomenut. Ali on prema meni kao on se nije promenio, sve je ostalo isto. Samo, eto, bila je tenzija i to neraspoloženje tih par dana, što je normalno dok se situacija nije sledila. Znaš, tako da sad je sve u normalnom redu. Verujem ja da su mnogi likovali i da su se sladili zbog tih stvari koje su stigle, ali to mene stvarno ne dotiče. Malo bolje, kad sam razmislila, to nije moja stvar i nemam ja šta da rešavam tuđe ratove i tuđe probleme. Negde svako govori o sebi, meni je bitno da... A po tvojom mišljenju, zbog čega njegova kćerka nije za vašu vezu? Ne znam, ne bih ulazila u to, niti bih to komentarisala. Pa šta misliš? Šta pretpostavljaš ovako kad sedneš i razmišljaš kada je stigla čestitka, šta misliš zbog čega? Koji je razlog? Vidi, ja to sam... Da li je Miona razlog ili ti kao ti? Ja kao ja i mislim da da kažem, možda taj odnos koji se desio na takav način na koji se desio, ali zaista ne bih ulazila više u tu priču. Mi ćemo dva meseca do kraja ispoštovati to što je on rekao i to je to u principu. Mene zaista ne interesuje, ja sam u vezi sa njim, nisam u vezi ni sa kim drugim. Prema tome, ja sam njegov izbor, on je moj izbor i to je to. A da li je on posle čestitke, zbog čega nejasno mi je, zato bih volila da dođe da razjasnimo situaciju, a dok on ne dođe, verovatno, pošto ti poštoješ njega, kažeš poštoješ svog dečka, a kad kažeš poštoješ svog dečka, znam, Majo, koliko ga poštoješ i ceniš, njega. Njega poštoješ i ceniš. Slušamo Eminu Jahović i Natašu Bekvalac, gospodine, i nadamo se